koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se njom. Dobar dan. Ove nedelje dva gosta u emisiji Balkanskom ulicom. Jedan je u stvari važniji, ne samo zbog godina, već zato što imala sam šest papira na kojima sam pisala sve podatke kojima bi mogla da najavim ovu emisiju, a ja sam izabrala onaj jedan jedini, pošto sam ja ipak žensko, pa mi to nekako najlepše. Današnji gost emisije, Dule Savić, omiljeni fudbaler Miloša Crnjanskog. Lepo tako da kažem. Pa meni prija. Prija. Da. A šta sam još mogla da stavim? Pa puno toga sam... Ujedan je popis ovog dok se mi srećamo. Puno toga, ali šta biste izabrali, to je... Šta vi volite da se kaže? Pa ovo je dovoljno. Dovoljno. Omiljeni fudbaler Miloša Crnjanskog. Utakmica sa Zvijezdom koja nas očekuje za nas može biti odlučujuća, isto tako može biti i kobna. Pa više je nego sigurno da će se naša obrana na sutrašnjoj utakmici protiv Crvene Zvezde naći u više navrata u nezavidnim situacijama. Pa nema razloga da mi u Beograd ne osvojimo jedan ili dva boda. Mislite li da ćete biti sposobni da izdržite sve napore? U svakom slučaju ja ću početi utakmicu, a igraću onoliko koliko se zaista budem u tom trenutku osjećao sposobnim da mogu da izdržim napore utakmice. Na njoj utakmica sa Zvijezdom stvarno od presudnog značaja. Recite, vi ste najbolji strelac Crvene Zvezde. Imate li možda neko predosećanje pred utakmicu? Da li ćete postići gol, da li nećete? Pa ja ću se u svakom slučaju truditi da postignem gol i da pomognem ekipi da uzme dva boda. Tu je Vojadin Savić. Vojadine, zdravo. Zdravo. Jel nije baš prijatna situacija kad se sedi pored tate i priča ili... Pa nije, navikao sam da sedim pored njega i da pričam, tako da mi je jako prijatno. Opušteno. Da. Opušteno. Dobro. Ovako, neki dan zovem ja Duleta, koji je bio već pre 15 godina u mojoj emisiji, i ja kažem, ovo sve što je Zvezda prošla i igramo protiv Arsenala i ja se sećam vaše gola i ja mislim sad svi da se skupimo i pre nego što Vujadin da go, da se mi ispričamo. Jel može tako? Pa može, može. Mislim, sigurno da je velika čast i privilegija što ćemo imati priliku da igramo protiv Arsenala. I mislim da je posle 39 godina kad je tata igrao protiv Arsenala, to je posljednji put kad je i Zvezda igrala protiv Arsenala. I evo sad se pruži meni prilika da igram protiv njih i jako sam srećan zbog toga. I gol 1-1! Savić, kakav fenomenalan gol 1-1! Lepo razmenjena dva pasa, odličan u bloku Savić. Vojadine, kada je neki problem u životu, neka situacija nova, neizvesna, ko je bolji psiholog, Dule Savić ili Marina Rajević Savić, moja omiljena koleginica? Pa sigurno da je tata. Tata me bolji. Tata? Jest, jest. Tata, ali naravno da i odlične savete dobijem i od majke, tako da ajde izdvojit ću ovoga puta tatu. Fudbaleri da budu bolji psihološki savjetnici od novinarki? Pa mislim da me bolje razume. Vidiš ti to. A imam malo više godina do vaše koleginice, pa sam malo iskusna. A, mudrost, znači. Kada se rodi to malo, ali samo na izgled nejako stvorenje koje se zove čovek, ono se prvo namršti i zaplače. Nauka ima svoje objašnjenje za ovu pojavu, međutim, zanima me šta vi mislite, vaša svetosti, o tome, da li ima simbolike u tom prvom kriku sa kojim se rađa novi život? Da odgovorim rečima jednog čoveka koje mislim da imaju značaj i za nas i svakada. On kaže, kad si se ti rodio, svi su se radovali, ti si plakao. Potrudi se da svoj život vodiš tako, da kad dođe kraj, da ti se raduješ, a svi da plaču. To je da plaču, što je takav čovjek odlazi. Kako imate godine? 55. godište? Da. Jel ne krijete godine? 63. Ne, zašto bih krio? 63. 63. To su zrele godine za jednog muškarca. Pa, ja mislim da ste tek na početku. Da, dobro. I kako se osjeća 63? Dovoljno mudro da može... Fenomenalno, fenomenalno. A koje imate još sada želja neke velike? Kao kad ste imali, ne znam, kad ste došli sa UBO ovde. Da ste imali prevelike. Pa, što se mene lično tiče, ne imam nekih želja za sebe posebnih. Skoro nikakvih, ali imam za Vujadina, za Uroša, za decu, za unuke i za Zvezdu.
A za Zvezdu imam veliku želju da prođe u fazu, da uđe u prolećni deo takmičenja. Iako je moguće da sa Arsenalom odigra fenomenalno i da se ponovi istorija iz 78. A za nas, Partizanovce, imate neke želje lepe? Pa da budete uvek iza nas, kao i do sada. Baš mi lepa želja. Da li je bilo vama teže iz zuba da sa koliko godina dođete u Beograd prvi put ili Vojadinu da ode iz Beograda u neki svet? Pa, pretpostavljam da nije bilo, više sad ne mogu ni da se setim, ali pretpostavljam da nije bilo lako ni njemu ni meni. Ali možda je meni lakše, jer sam ja ipak ostajao u svojoj zemlji, ubije 50 km od Beograda. Prvo sam ja putovao. 3 meseca, svaki dan posle gimnazije, posle časova na treninge u Beogradu, uveče se vraćao i posle sam se preselio naravno u Beogradu, iznajmio neku sobicu na Voždovcu. I tako, i kad sam zaigrao za prvi tim, putovao sam na UB, išao sam u gimnaziju ponedeljkom na časove, morao sam da se išao vanredno, pa sam morao da prisustujem bar jednom nedelju na časovima i bilo je malo smešno. Igram za Zvezdu i reprezentaciju Jugoslavije. Prvi sve vas ligi idemo autobusom ponedeljkom na UB. Fenomenalno. Drugari su me jedva čekali da dođem na časove, jer taj ponedeljak je rezervisan onda za priču sa profesorom u utakmicama Kupe Sport. One velike, pa neke moje slike, pa utakmice, pa svi se bave Zvezdom. I prođe čas, ne pita niko da ispituje đake. A inače, ponedeljkom uglavnom se... Pošto imamo vikend, profesori svi traže da ocenjuju imali ste vikend da učite, sad imamo šta ste naučili. Ja sam im bio spas. Dođem i onda, profesor, jeste vidjeli, pa onda pokazuju sport moju sliku i prođe 25 minuta, gotovo, šta ćemo 20 minuta sad, nego da nastavimo priču o futbalu. I kad dođete to po nekako na UB, šta mama uvek spremi? Šta je bilo ono? A pa mama, znate šta, ja sam jednom izjavio, kad sam se vratio iz Francuske, pa su me pitali, smatrali su, pošto sam živeo u Kanu 5 godina, pre toga 2 u Lilu, da sam naprasno počeo da jedem one lignje škampiona čuda koje nikad u životu nisam pogledao očima. Ja sam rekao, znate šta, meni su na UB-u naučili da budem gospodin po ponašanju, a seljak u hrani. To znači da jedem samo ono što raste. Kad ubodem šestar u centar UB-a u park, pa 100 km u krug, to ja jedem. I onda je Olga moja najviše volila da pravi pogaču domaću, pa duvan čvarci upski, pa musaka, pa ljute, pa pričice, paradajz upski. I patišpanje. A patišpanje njima, da. Kako dođe mama, donese patišpanj tortu. Ja mislim da mučna žena nije se ni raspakovala i skinula kaput, oni je otmeli kutiju i pojedu. Tako da smo se uglavnom hranili onako i dan danas, naravno, onim što smo naučili u detinjstvu. Koliko si ti imao godina kad si krenuo u Francusku? 19 i po. Jel se bojao? Da je bilo strah? Pa nije mi bilo strah, nisam se ni bojao, ali iskreno bilo mi je teško. Ja sam otišao, nisam znao jezik. Doduše, učio sam u osnovnoj školi francuski, međutim nisam ga usavršio baš kako treba. U ekipi nikoga nisam imao sa naših prostora ko priča srpski jezik ili balkanski. Tako da mi je bilo na početku stvarno teško. Međutim, već posle 3-4 meseca sam malo savladao i jezik i ispriteljio sam se tamo sa saigračima, tako da sam posle toga uživao. Ko je plakao na aerodromu? Pa, meni je bilo najteže, jer iskreno žao mi je bilo što sam odlazio iz Zvezde. Međutim, tako se to odigralo sve u tom trenutku. Ja sam kod kuće, čini mi se, plakao bio pre nego što smo krenuli na aerodromu, ali nisam na aerodromu. Jesi. A mama, tata? Pa oni... Išli smo zajedno, da. Išli smo svi zajedno, svi smo ispred. Nas dvojica. Ne, mama ostala kući, jesu. Da ne vidiš kako plače. Da ne vidim kako plače, da. Ja sam zadužen da pamtim sve što da radim. A ne, bilo je interesantno kad smo došli u Bordo, jer trener Bordova u tom trenutku je bio Alain Gires, čuveni francuski reprezentativac, igrač Bordova, protiv koga sam igrao. Jean Tigana, Gires, ne. Jean Tigana, igrali smo u to vreme ta generacija Tigana, Gires, Batiston, harali su u Francuskom.
I ja sam igrao u Francuskoj 7 godina i svih 7 godina smo igrali, isto smo generacije. I sad dolazim ja sa Vujadinom da mu potpišu ugovor Tigana, trener Bordeauxa, znamo se, jel? Trener golmana je Rus Tišto bio golman koji je bio redovni pacijent, jel? Moj. I bilo je dosta smešno kad je potpisao ugovor Vujadin, pa je bilo ono predstavljanje, treba da dres Bordeauxa da pokažu. Sad trener Tigana, predsjednik Bordeauxa, obojica su tako iste visine, no metar i malo više. I onda se Tigana popeo na stolicu da bude u visini Vujadina. Bilo je simpatično, napravio naravno štos. I dobro su ga primili i šteta što je Tigana napustio klub demonstrativno 3-4 kola pred kraj. Vujadin bi sigurno bio standardan u novoj sezoni. Odigrao je dosta utakmica u tom prvom delu, dao čak gol Lilu, koji je bio te godine šampion. Za koji je tata nekada igrao i bio kapitan, tako da se zbog toga i nadam da će se istorija ponoviti i vezano za Arsenal. Ali nije lako otići, upravo se vraćam na tu temu, ja sam sa 16,5 godina otišao u Beograd, pa mi nije bilo baš jednostavno, u svojoj sam zemlji, na sat vremena autobusom do Beograda i dođete u klub i ovi Beogračići, ovaj sa Uba, on zna Džaju, onako, kao i sad drugi, kako zna Džaju, pa kaže, mama im suše vešte na istom suncu, znaju se. Pa da, i onda morate sve to da progutate i da istrpite, da budete bolji i jači da biste pobedili. Znači, sad možete misliti kad odete u inostranstvo, dovodite nekoga ko pretpostavka je treba da uzme jedno mesto u timu nekom. Jasne. I sad dole ste u 19 godina, ne znate jezik, ne znate grad, ne znate ništa. Nije to jednostavno. Ali ovu Jadinu nisu pisali Le Playboy i tako dalje. Ti si bio fini. Pa bilo je rano. Ja sam ipak imao 27-28 godina. Niste da je u tome? Da. Nije imao vremena. Ćuti. Ću sad pesmu za ovu Jadinu ili Duleta? Za Duleta. Za Duleta. Za mene, bro. Može do mene, jel? Tako je. Sedam te dana čekam ja, sedam te noći dozivam, a tebe nema, a tebe nema da se pojaviš, a tebe nema, a tebe nema, ružo rumena. Ružo rumena, ružo rumena, zbog tebe nemam sna. Ja sve bih dao kada bih znao kome si procvala. Ja sve bih dao kada bih znao kome si procvala. Ružo rumena, ružo rumena, zbog tebe nemam sna. Ja sve bih dao kada bih znao kome si procvala. Ja sve bih dao kada bih znao da druge nema. Ko je bolji u kafani za društvo, naručivanje, plaćanje muzici, Dula ili ti? Oni su male maci, još su oni zeleni za te stvari. Eto! Pogotovo što ne znaju najbolju muziku. Ja ne izlazim puno. Aha, ti ne izlazi. Šta ne znaju muziku? Pa i oni slušaju ove splavaruške pesme, to nije... Ne znaju sedalinke, ne znaju ove za lumperajku. Aha, znate vi kako i na splavovima ima lumpova? Mate, nije to to. Ja idem tamo, mnogo je lepo. Nije to to. Dobro, ja više volim iskreno kafane nego splavovima, da naravno, kada vreme dozvoli posetim splavovima, međutim, kafana je za mene broj jedan. A znači, Dule ipak je muzika to. Dobro, starije, daćemo njemu prednost. Bolje zna. Da. Iskustvo je čudo. Kada ste najviše slavili u životu?
sva slavlja kad se skupe, kada mi onako? Pa teško je sad, znate šta, kad se rodio Andrej, ja sam mislio da je to bilo najbolje slavlje, najveće. Pa posle je došla Lena, Uroševa i Tijena, pa sam mislio da je to, pa onda se pojavio Adriana, pa se pojavio Mihajlo. I onda svaki put je bilo neponovljivo. Pa valjda će sljedeće isto tako da bude. Znači tek će? Pa ja se nadam. Svi smo na početku. Ja još nijednom nisam slavio kad sam dobio dete. Pošto sam svaki put imao neku utakmicu ili nešto, tako da sam preko Skype-a patio. Jeste, malo sam da Mihajlo pred put. Jeste, ali sam putovao sutrada na potpisivanje ugovora u Engelsku, tako da nisam mogao da pijem i to nije bilo... Nije to to. Tako da... Teško tu disciplinu održavati, da ne kažeš tu čuvenu rečanicu, ma baš me briga, nek ide život. Ne možeš da kažeš. Pa iskreno, to su velika iskušenja. Ali nikada sebi nisam to dozvolio kad znam da ima nešto bitno. Evo, posle Krasnodara, kad smo ušli u Ligu Evrope, imali smo stvarno veliki povod za slavlje. Međutim, nije mi palo na pamet da izađemo i da to proslavimo, jer smo za tri dana već imali večiti derbi sa Partizanom, tako da, eto, nisam pio. Ali teže, pošto su Mirka i deca dolazili tamo gde si igrao pa odlazila, teže ono dok ih čekaš i uveče kao ja samo da su tu da izagrlim ili kad dođu pa od odjednom, tamo se navikneš pa moraju da se vrate? Pa lepo mi je kad su oni sa mnom, ali iskreno kada najviše mi odgovara ta neka da su mesec dana sa mnom, sedam dana da nisu. Treba mi malo i odmora. Naravno. Jer stvarno je ludnica sa troje dece. Troje. Tako da... Uvek im se obradujem, hvala Bogu, kad dođu i bude mi teško kad odlaze. Ma da kažem vam, sedam dana mi je maksimum da mogu normalno da izdržim bez njih. Ja moram postaviti jedno nekorektno pitanje možda, a to je da većinom fudbaleri i Duletovog perioda i tvog se zaljubljuju, odnosno žene se devojkama koje nemaju zanimanje. A i tata i ti ste izabrali... žene koje su ne da imaju zanimanje, nego su i lepe i vrhunske su svom zanimanju. Je li to važno? Vama je li bilo važno? Bolje je kad imate pored sebe neko koji je ostvaren i koji je zadovoljan. Jeste. Ako je neko samo žena nečija ili samo muž nečiji, mislim, to nešto prođe. Pogotovo karijere naše su ograničene na određen period i ne možete se baviti fudbalom, ne znam, celog života. Ali zato je potrebno da taj drugi ima svoju profesiju i ako je moguće da bude i uspešan u tome, jer to je naravno preduslov i da ta osoba bude zadovoljna i da onda zajedno budete zadovoljni, bolje se funkcioniše. E sad, ako imate samo jedno koje radi i zadovoljno ostvaren, a drugi ima osjećaj da je neostvaren, onda gunđa, pa... Tu situaciju ne poznajem, ali pretpostavljam da je teško izdrživa. Zato mislim da je bolje. Bolje, Vojadine. Pa sigurno da je bolje. Kad imaš nekog zanimljivog pored sebe. Nije lako uslediti obaveze, ali mislim da je bolje kad je tako. Mnogo bolje. Pa kao što kažu, iza svakog uspešnog muškarca stoji uspešna žena. E, stoji. Stoji. Definitivno. Ja sam prvo uspeo, pa mi se pojavila žena. Vi ste mnogo uspeli, pa vam se pojavila žena. Pa jesam tada, kao šta? Vi ste nju zaveli. Ne, sreli smo se. Sreli? Sve stižeš, sve možeš. Prava majka. Pa, mora, šta znam. Negde ja nisam naučena da sad kao imam pomoć od 800 ljudi u tom nekom smislu da sad kao kukam i da organizujem da imam 20 žena. A nemaš ono ženu za peglanje, ženu za konje, ženu za jedno dete, ženu za drugo dete, nemaš? Nemam ništa. I sad kad dođe treće, verovatno ću morati da imam neku pomoć. Sao njih dvoje mi još uvek ide nekako, ali to dosta trpi moj negde društveni život. Ali meni nije žao, jer negde smatram da ako ti moji prijatelji to ne razumeju, onda i ne treba da mi budu prijatelji. Divna si. Ajde, naruči pesmu za kraj. Sada pretpostavljam... Kako? Može. Hoćeš kraj jezera? Ajde. Ajde, hvala. Eto, za 3-4 godine da imam vremena da sedim i da samo gledam u jezer. I da čašće vas muziku, onako violinice neke pored jezera. To će više Vojadin. Vojadin, dobro. Nevena,
Imamo dva gosta i Nevena je pripremila da čujemo šta se desilo one godine kada ste vi rođeni i kad je Vujadin. I čisto da gledaoce vratimo u taj period. Ajde. 1955. godina u svetu fudbala bila je godina velikih transfera. Moša Marjanović, koji je za reprezentaciju nastupao 57 puta, dao 36 golova, nakon vođstva BSK odlazi u Italiju, gde je prvo trenirao Torino, a zatim Kataniju. Vladimir Beara, koji je fudbalom počeo da se bavi slučajno dok je na stadionu Hajduka vežbao elastičnost za balet, 1955. je iz Hajduka prešao u Crvenu zvezdu. Iste godine Dragoslav Šekularac je postao prvotimac Crvene zvezde. Love me true, all my dreams fulfill. Godinu rođenja Duleta Savića u muzičkom svetu obeležio je Elvis Presley, koji je tada započeo prodor ka zvezdama. U Beogradu i celoj Jugoslaviji slušali su se šlageri Ive Robića. Morgen, najvažnije 55. što sam se ja rodio. Pa to se htjela da vas pitam. Je li to važnije od toga da je Elvis Presley počeo da peva? Kakav Presley počeo peva? Da. Šta se to nas tiče što peva? A volio sam ne slušao. Jeste slušali Presleya? Kako da ne, on je čudan. A ste i ono sve igrali kao? A ne, nisam. Ne volim ja te američke fore, ali volim... Volim muziku njegovu, sjajna mi je. Aha. Kako igra dole? Pa dobro igra, baš juče je pokazao svoje umeće na svadbi kod naše prijateljice, to s mamine kume, mamine najbolje drugarice, pardon. Tako da bi je dobro. Znate šta, kad se rodite na Ubu, morate da znate da igrate fudbal i narodno kolo. Ko to ne zna... A valcer, ča-ča-ča i to tango? Sve se to posle nauči, ovo se rođenjem dobije, a posle ostalo naučite, nije problem. A čekajte, za kolo ovo na svadbama, jeste ono prvi uzmete maramicu pa vodite ili? Uvek vodi. A Mirka i vi? Mirka i tato. Doduše, Mirku teramo da ustane. Mirka je igrala folklor, ona je najbolja igra. Ona je najbolja igra. Ti kakav si sa kolom? Pa nisam loš, ali nešto ga izbjegavam. Ti si više o techno-rave i to, a? Pa ne volim rave. Ne volim. Drugovi moji često idu na rave i baš su zamuđenici, pa često imaju neke šare, neke naše interne, ali ja volim domaću muziku. Domaću. Dobro. Nevena, kad se rodio Vujadin? Prvi dan 1990. godine obeležuje početak ekonomske reforme Ante Markovića. U Beogradu je osnovana Socijalistička partija Srbije. Reprezentacija Jugoslavije je osvojila svetsko prvenstvo u košarci. Jugoslovenski košarkaši na 11. svjetskom prvenstvu u Argentini već su obezbedili plasman u polufinale. Pre 20 minuta savladana je reprezentacija Sovjetskog saveza rezultatom 100:77. Sutra plavi igraju sa Grčkom, koja je bez Galisa. U polufinalu verovatno sa Portorikom ili Argentinom, a onda finale za novu titulu svjetskog prvaka. No da vidimo detalje iz meča sa Sovjetima. Meč dve najbolje evropske selekcije kvalitetom i neizvesnošću nije podsjećao na one nekadašnje okršaje košarkaških velemajstora. Sovjeti bez Litvanaca i Estonaca, Sabonisa, Homičusa, Kurtinaitisa, Valtersa i Marčuljonisa nisu ni približno onako jaki. No plavi bez Vrankovića i Rađesa, odviknutim od Jugo Čarolija, Petrovićem i Divcem, nešto bleđi nego uobičajeno. Što se filma tiče, tih godina premijerno su prikazivani filmovi Tango Argentino, Policajca Petlavog brda, Dezerter, Bulevar revolucije, Tri karte za Hollywood, Vizantijsko plavo. Na Euroviziji je pobedila pesma koju je izvodio Toto Kotunja. Sećate te godine? Cele? Ma sećam se kad se on rodio, toga se sećam.
A ne sećam se. Mislim, da se ne sećam, nego ne interesujem. Ne interesuje. A jeste vi, iako drugačije su imali ste već karijere za sebe, jeste zakačali po poslovu Jadinovog rođenja, ono, ima pelena, nema pelena u Beogradu. Jeste sve to imali? Ma ne znam, mislim se ja time bavio. To se Marina bavila time. Nisam, moje je bilo uvek da obezbedim da ništa ne fali, a to, tačno, nikad nisam nikog od njih okupao, presvukao. Nikad. Nisam se budio noću. To znalo se govorio ko šta radi, nemam pojma. Ti nedostava malo nekad nežnosti, neke očinske, on to tako cik, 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 na drugi način. Nije, nije, nije. Šalim se, naravno. A pa zagrlim ja njih i sad imam, ali nisam te stvari. Čak i ponekad i dosadan, što se toga tiče, volim da zagrlim, da poljubi. Mada sam sličan, tati i ja, tako se ja, mislim, mada ja volim i da okupam i da presvučem, ali u najvećoj meri to radi stvarno Mirka i pušta me noću da spavam, ona se budi. Naravno, ne znači da ne radim nikada, ali stvarno pretežno to ona radi. On je prisutno u porođaju, ja ne bi ni, ja sam čekao u kafani kad se on... Kada se Marina porađala. U kafani ste čekali, dugo ste čekali u kafani. Pa nisam dugo, ja sam i dovezao u front ovdje. Ja sam otišao i hvala Bogu sve je bilo brzo i kako treba. A onda sam otišao, to je bilo u jedan sat, nedelja, 1. jul. I u frontu i sad ja, tad smo stanovali u braći Jerković samo na kući. Ja sad, gde mi je najbliže da odem do telefona, nije bilo ovih mobilnih, jednako. Odem do mog odličnog prijatelja Pece Popovića, Mira Pecina, ja sam je krstio, mi smo kumovi. Ja ulazim u kuću da kažem Peci, ja sam dobio novo levo krilo sa Uba, jel? Vujadina i ulazim u kuću i digao sam ruke ovako Vujadin malo prije. Rodilo se novo levo krilo sa Uba, a Peca i Zdravko Čolić sede na patosu i Zdravko mu pušta kasetu, čija je ovo Zvezda lepša nego Danica. Puštam mu snimak te pesme koje treba da snimu. Tek da snimi. I to ima neke simbolike. Peca je napisao jedan sjajan tekst u Blicu, ja mislim, pre jedno 10 godina na tu temu. Tako da su Peca i Zdravko prvi čuli da sam dobio sina u Jadine. I onda smo se ljadili da se nešto popije. Peca nije pio jer je, malo sam u nazove, bio peristo ta srce. Zdravko je, mislim, viška i ja vino, pošto samo pijem vino. I negdje oko 9 uveče ja se setim da treba da javim ocu i majici i Marinim roditeljima da su... I javim, kad je? Pa u jedan sat. Pa kaže, šta si tako do sad? Posle je bilo kafana i... Leti vreme, šta sad? Zbunio sam se. Vujadin je dobio ime po Vujadinu Boškovu, tako? Vujadinu Boškovu, da. I po Vujadinu Boškovu, u stvari, staro srpsko ime, Uroš, zato što... Sam ja Dušan, pa naravno da svaki prvenac kod Dušana mora se zove Uroš. A Vujadin, najviše po Vujadinu Boškovu, koji mi je bio trener u Hihonu u Španiji. A interesantno je da je Vujadin Boškov ima čerku Sanju koja ima 3 sina, a udata za Italijana. Prvi sin mu se zove unuk. Vujketov se zove Dušan. I pitamo ga, Mija Jelena je rekla, naravno, Vujketova žena da je dao po meni, on mi strašno voleo. I ja pitam Vujketa, kada je dolazi u Kan, da je tada bio trener Sampdorije i Dženove i došao da vidi Uroša koji se rodi u Kan. I ja kažem, Vujke, kako dade ste ovome unuku, ko dade ime Dušan, brate? A kada je Italijan zet voli srpsku istoriju, pa je dao po caru Dušanu. A ti kako se dao imena? Pa, Mirka, ja sam... Prstom kučiteljica, ono, izvini. Da. Pa, za Andreja do posljednje trenutka nismo znali. Imali smo par imena i Mirka je bukvalno bila na stolu da se porodi i mi nismo znali. I onda sam presekao i rekao da zvaće se Andrej. Posle toga smo rekli kao ajde da bude Adriana isto na A. To je Mirka izabrala i za Mihajla, ne mogu da se setim ko je... Mislim da je isto Mirka izabrala da se zove Mihajla. Ne mogu se seti. Reci mi, kad se sve do sad skupi, to sam mislila te ne pitam, ali moram da te pitam, da si imao sve te talente i sposobnosti fizičke, a da nisi bio sin Duleta Savića, jel bi u ovoj zemlji imao bolju karijeru? Pa sigurno da bi mi bilo možda lakše u jednu ruku što navijači koji dolaze na utakmice ne bi imali predrasude. Međutim, iskreno da vam kažem, meni to uopšte ne smeta. Od prvog dana se odlično nosim sa time. I jako mi je drago što sada kad sam se vratio u Zvezdu, što sam svima njima promenio mišljenje,
jer kada sam potpisivao, da kažem, od 100 komentara, bukvalno 99 su bili negativni, onako sumničavi, a sada od 100 komentara su svi pozitivni, tako da mi je drago što sam ih razuverio. Bravo, bravo. Jeste se vi teže nosili sa tim svim komentarima kad su bile negativni od Vojadine ili... Ja to uopšte ne čitam. Ja nemam ove, kako se zove... Portale, forume i to. Da, to niti imam, niti me interesuje da mi neko pokaže, zato što redko ćete naći... Ima, naravno da ima, ali redko ima pametnih ljudi, dobronamernih koji će nešto pametno da napišu. Ne mislim sad u odnosu na komentare na razne događaje, razne ljude, nego zloupotrebljavaju se uglavnom ih... koriste neiživljeni, neostvareni ljudi koji tako sakriveni, ne znate ko su, iza nekog lažnog imena, leče svoje komplekse i nezadovoljstva i popunjavaju svoje male živote time što će nekog da izvređaju, da pljuju, da svašta napišu, da li je to pojedinac ili je država ili je neka institucija, sve jedno. I onda su veliki. Razgovor sa Duletom i Vujadinom Savićem nastavljamo naredne nedelje u 12:30. Kada sam prvi put igrao fudbal sa njim, pa iskreno ja se ne sećam da smo mi nešto igrali fudbal. Možda smo malo u dvorištu na Ubu, u dedinoj i bakinoj kući. Marina smo želili da imamo što više dece i imamo dva sina. Što kažu, nije nam se dalo, levo Vujadin i Uroš neka... Čekaj, koliko trenutno unuka? Četiri. I troje? Postoji nešto zašto nije bio strog? Pa strog je, ali hvala Bogu da je tako. A mi smo žili u vremenu gde su nas afirmisali, sve što smo dobro radili, to se nekada čak i preuveličavalo pomalo, jel? A ovo su navijači Zvezde i Partizana kad idu na derbi. Ovako se nekad išlo zajedno na derbi. Nestvarna fotografija. A psujete da gledate utakmice? Molim? A psujete da gledate utakmice? Pa, koji Srbi ne psuje na stadionu i u kolima? Gledam sliku, pa kažu, pošto je tata dao gol na Hajberiju, a sad imaju drugi stadion, Emirati se zovu. Tako da su, evo, napravili su već Vujadine budi poput tate, pa utiše Emirati. Kad si rađala deca, jesi sve radio, lumpovo, košulje, cepe, sve radio? Pa sve, sve po protokolu. Prvo kad mi se rodio sin Andrej, pustio sam odmah Zvezdinu pesmu od rođenja mog. Pošto se rodio u Francuskoj, doktori su nas onako gledali sa čuđenjem. Posle šiši kod psihijatra. I Mirkin deda kad je uletao, kad mi je pocepao košulju, nisam mogli da veruju šta se dešava. Ali ovo bilo je lepo. Hoćemo ime toga jednu pesmu lepo da čujemo. Ajde, neku za Vujadina. Opet u njen grad znam da neću biti kao nekad mlad, ali evo sad se kunem bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Ali evo sad se kunem bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se napred